Som je jedna od riba koju sam zaista najviše u životu svom lovio i, da kažem, najviše izučavao. I stoga, koliko god emisija da napravim o njemu, prosto mislim da je malo i da nisam sve rekao i iz tog razloga ovog puta pravim i drugu emisiju u kojoj ću se posvetiti nekim stvarima do kojih sam došao, pa da kažem, sam. Uglavnom, u prošloj emisiji sam govorio o nekim opštim karakteristikama soma, nekim stvarima koje sam primetio, a sada ću, kažem, govoriti malo više o nekim, ajde da tako kažem, tajnama soma, pa nadam se da će vam biti zanimljiva. Kao što sam već rekao, som je riba koja se najkasnije mresti od svih naših grabljivica. Dakle, mresti se negde od maja do juna. I on je definitivno riba koja voli topliju vodu, koja voli mirnije vode, da kažem, vode koje su poput Dunava, Tise, Morave, ali se dosta često sreće i u ovim bržim vodama kao što je Drina. Ja sam ga najviše lovio na Dunavu i Savi, priznajem. I tako da ću pričati najviše o tom nekom vidu lova soma. Nisam ga toliko često lovio sa strane, ali na Dunavu, Savi pa i Tisi sam ga relativno često lovio i tu sam uvideo neke zakonitosti koje ću danas preneti i vama. Nešto sam ranije pominjao da je som definitivno riba koja dosta zavisi od vodostaja. Dakle, sama aktivnost soma u mnogome zavisi od vodostaja i on je riba koja ne voli nagla podizanja vode. Pogotovo ne voli nagla podizanja vode koja su bujična, da tako kažem, gde je veliko zamućenje vode. Dakle, taj prvi udar nekog vodenog talasa koji nailazi, koji je mutan, obično je izrazito loš za soma iz prostog razloga što tada sam ga nekako najmanje lovio i smatram da prosto dok se ne privikne na taj porast vode, to jest tu poraslu vodu, tu mutnu vodu, som prosto ne jede. Moja neka pretpostavka je, naravno to nije naučno dokazano, ali moja neka pretpostavka, obzirom da on prima hemijske supstance iz okoline preko svojih brkova koje ima, pretpostavljam da u tom porastu vode, u tom, da kažem, mutljagu vode, som prosto ne može da koristi sva svoja čula na način na koji je navikao i zato je to razlog zašto u tim periodima se praktično ne hrani. Blaži porasti vode, opet recimo u tokom leta, mogu da budu zanimljivi, pogotovo ako je voda izuzetno niska, mala, tada porast vode može da ga pokrene i tu recimo može da se očekuje neki ulov, ali u principu najviše voli vodu koja je, hajde da kažem, da stagnira. Ovo pričam najviše za kada je u pitanju bućka, kada je u pitanju lov na dubinsku metodu, tu su stvari malo drugačije. Mutna voda može da bude zanimljiva za soma, tada on kao i smuđ naravno prilazi obali, pomera se, ali naravno pušta da prođe taj prvi talas, dok recimo smuđ, on u principu odmah čim oseti da će voda doći, prilazi obali i tada ga većina ribolovaca lovi. Som ne, som tek kasnije kada se privikne na taj dolazak vode, tek tada se primiče obali i tada se može loviti bliže obali.
mogu pustiti. Otvorim še. I ovdje imamo one damove repljive. E sad malo bih pričao o tim nekim živim mamcima. Som je veoma izbirljiva riba. Dakle, definitivno voli da menja svoju ishranu i na mamac koji ste ga lovili danas uopšte ne mora znači da ćete ga loviti i sutra. Ovo naročito važi za bućku. Dakle, on ima svoje neke periode koji su, da kažem, stalni tokom sezone, ali i u tim periodima mu se vrlo često promeni ishrana. Dakle, recimo, sa početka sezone, to je posle 15. juna, recimo, meni su izuzetno dobri mamci bili pijavica, crna glista, durdubak. Dok već negde početkom jula meseca, sredinom jula meseca, tada postaje rovac zanimljiv. Takođe i zeleni skakavac koji je, to su mi otkrili ljudi koji pecu u Đerdapu, recimo taj neki jul mesec, u stvari period kad se skida pšenica, je izrazito dobar mamac iz prostog razloga što tada recimo kombajni, pogotovo ovaj naš deo, recimo negde oko Batajnice gde su njive iznad samog Dunava, to jest nalaze se na onom bregu gore, tada kombajni kada skidaju žito, skakavci beže ispred tih kombajna i vrlo često padaju u vodu kada i som ih tada naravno skuplja sa površine i zbog toga je skakavac u to vreme veoma, veoma zanimljiv mamac. Naravno, u Đerdapu sam primetio da ga baš u tom periodu love bukvalno samo na to i ništa drugo ne želi da jede. E onda kada prođe žetva, tada već je temperatura vode prešla nekih 25-6 stepeni i tada već počinje da isplivava školjka, azijska školjka koja nije autohtona vrsta, nije naviknuta na temperature koje mi imamo, tako da ona uginjava i isplivava i tada se som hrani bukvalno tom školjkom isključivo i to traje negde tamo do avgusta meseca kada počinje da postaje izrazito probirljiv i tada mu se već menjaju navike. Tada jedan dan hoće možda školjku, drugi dan će hteti možda crne gliste, četvrti dan to može da bude živa ribica i sve više od avgusta meseca kreće da se hrani više živom ribom nego što se hrani ovim drugim organizmima, insektima, pijavicama, glistama, obzirom da se priprema za zimu i tada bira krupnije komade ribe, to jest one koje može da ulovi i tada već počinju ribolovci da ga dobijaju češće na gume, na glavinjare, naročito da, u zadnje vreme glavinjare su veoma interesantne, ali još uvijek, kažem, jede ovu hranu o kojoj smo pričali. Naravno, u to neko vreme, krajem avgusta, počinje da, recimo, se hvata praktično isključivo na cvet. Mada cvet je definitivno mamac na kojega možete loviti tokom cele godine, ali sam recimo primetio da to taj neki kraj avgusta, početak septembra će pre izabrati cvet nego neki drugi mamac. E sad, naravno, ovo su neki okviri, da kažem, iz nekog mog bućkaroškog iskustva. Obzirom da je bućka dosta intenzivan način lova soma i dosta, pa da kažem, skoro varaličarski način lova soma, dosta lako se mogu uočiti te neke promene, pogotovo za one koji su u mogućnosti da bućkaju svaki dan i da prate
to njegovo ponašanje. Ali naravno, u zavisnosti od toga, od vremenskih uslova i drugih faktora, ove stvari se mogu promeniti. Pa recimo, dešavalo mi se da taj neki početak septembra, septembar, kada su recimo kiše, kada počnu kiše, tada recimo sam ga lepo dobijao na snop kišnih lista, i to baš kišnih lista, onih onako malo krupnijih. Veoma interesantan mamac, mi ga nešto somaroši i ne volimo previše, ali recimo u tim kišnim danima som definitivno voli tu vrstu mamaca. Onda u tom nekom periodu, pa i kad su kiše, takođe voli i crva potkornjaka. To su oni debeli crvi, beli, koji njih recimo u Đerdapu jako često koriste i veoma je dobar mamac za soma. I sad, pitao sam se zašto su ovi mamci zanimljivi u tom periodu, i odgovor je prosto onako sam sebe nameće. Kada padaju te jake septembarske kiše, kada se menja vreme, tada kiše spiraju te kišne gliste koje upadaju delimično u kanalizacije koje kod nas izlaze direktno. Takođe, iz šuma se spiraju ti potkornjaci iz drveća, oni padaju, i prosto tad mu je takva vrsta mamca zanimljivija od nekog drugog mamca. E, već tamo negde od polovine septembra, oktobar, smatram da mu je najbolji mamac živa riba, ili se može pecati na varlicu. Naravno, u ovom periodu ga još, recimo, ribolovci često dobijaju na vodeni cvet, ali tada već počinje da se intenzivno hrani. To je možda jedan od najboljih perioda za lov soma, doduše na dnu. Znači, dubinska metoda ili džigovanje glavinjara, guma ili tako nešto. Tada ne izlazi toliko često na površinu, bućka prestaje da bude zanimljiva, iako se u oktobru još može definitivno loviti na bućku. Nisu toliko uspešni izlazci na bućku tada, ali definitivno se može loviti, naravno ko ima profesionalnu dozvolu za bućku. Rekreativci se sa bućkom pozdravljaju 15. septembra, još uvek, tako da definitivno još uvek ljudi na dubinsku metodu love na cvet, ali sve više počinje da se hrani ribom,
i tada neki dobar filet ili živa riba su po meni onako dosta zanimljivi. Bravo, Lafe. Opet u ćošak kusana, što se kaže za žvalu, zato što je bio na kontizu. E sad, što se tiče zime, som u principu ranije važilo to neko pravilo da som ulazi u krtog, da se oni skupljaju u nekim rupama iza nekih panjeva u podlokanoj obali, se sakrivaju i tu se ukrtože i tada ih je teško uloviti, što sa jedne strane se i dešava, ali sam primetio da, naravno, pecajući smuđa, da imaju, da postoje dani koje kada som izlazi zimi i kada ga je moguće uhvatiti zimi, čak recimo prošla zima je bila relativno blaga, samim tim dosta ribolovaca je imalo izuzetno dobre rezultate i tokom zime, dakle i tokom novembra meseca, pa čak i decembra. Meni su se dešavali dani tokom decembra kada izađem na smuđa da vrlo često dobijem soma i to dosta krupnog. Šta je razlog tome, da li on te neke lepše dane kada i mi ribolovci pohrlimo na vodu možda iskoristi da dopuni svoje masne naslage koje će trošiti preko zime, ili on možda non stop aktivan zimi, samo ja možda u tom trenutku potrefim moment kada se hrani, ali definitivno zimi je počeo biti aktivan, to jest ja sam počeo da ga lovim zimi već nekoliko godina vrlo uspešno. Naravno, retko kad zimi se opredeljujem da idem da pecam soma, ali opet kažem, dešava mi se da upecam smuđa da uhvatim soma. Som je jedna zaista moćna riba prema kojoj imam izuzetno veliki respekt i smatram da je jedna izuzetno pametna riba te ga nije tako lako uhvatiti, pogotovo recimo šta sam primetio da veliku razliku može napraviti predvez. Ako je recimo bistra voda, tu dolazimo do onoga što sam pričao u prošloj emisiji, da većina ribolovaca i da se u literaturi često govori da som jako loše vidi zato što ima male oči. Tu recimo imam jednu ispravku, da recimo kada sam koristio recimo kevlar kao predvez ili kanap kao predvez, sam imao mnogo manje uspeha po bistroj vodi u odnosu na to kada sam koristio fluorokarbonski predvez ili najlon. Recimo u Đerdapu je zanimljivo da tokom leta kada je voda izuzetno bistra, u Đerdapu se voda veoma izbistri, tamo je prosto nemoguće uhvatiti soma na kanap, kao što smo ga mi recimo na bučku hvatali ovde. Bučkaroši tamo koriste praktično ceo sistem od debelog najlona kako som ne bi video taj predvez i ne bi mu to bilo sumnjivo. Takođe, još jedan razlog zašto oni koriste taj sistem od najlona za lov soma je iz prostog razloga što tamo su dubine jako velike i protok vode na površini i protok vode na recimo 30 metara pri dnu ili na 16, 17, 18 metara nije isti.
Samim tim najlon, obzirom da je onako, ima tu neku oblu površinu, nije rapav kao struna ili kao, ili kao kanap, prosto ima manji otpor vode, voda lakše klizi oko najlona, pa samim tim njima to putilo, to jest taj mamac, stoji onako bliže čamcu, za razliku od onih koji recimo koriste kanap, njima ili ode pod čamac to putilo, ili im ode daleko od čamca i samim tim nije u zoni udara, kažem kada govorimo o bućki. Ali recimo i ako pecate soma na dubinskom metodom, u tim periodima kada je voda bistra, definitivno preporučujem korišćenje tih nekih predveza koji se ne vide tako lako u vodi, dakle ili fluorokarbon ili najlonski debeli predvez. Strunu nikako naravno ne preporučujem kao predvez iz prostog razloga što je struna neotporna na habanje. Som, kao što znate, ima četku u ustima, znači ogroman broj sitnih zuba i dosta sam velike ribe izgubio time što sam imao predvez od strune, znači to su mi bile, ono da kažem, početničke greške i baš krupne ribe su mi bukvalno prerezale taj predvez i od tada sam naravno počeo da koristim druge vrste predveza u mutnijoj vodi. Recimo dok sam pecao na ruku, dok sam bućkao na ruku, sam koristio kanap. Kasnije kada sam prešao na štap, koristim isključivo ili fluorokarbonske predveze ili predveze od debelog nilona, prosto da som ne bi video o čemu se radi. Nekada sam čitao kao mlađi ribolovac i srednjoškolac da som izrazito voli nevreme, da voli grmljavinu, da voli kišu i naravno probao sam da ga pecam i u takvim uslovima i to kažem, želim da vam kažem da nije istina, prosto tokom nevremena nikad nisam ulovio soma, bio sam nekoliko puta po nevremenu na vodi. Osim toga što je zaista opasno, nema ni neku svrhu biti na vodi i čak recimo nekoliko sati posle nevremena nisam imao nikakve uspehe u lovu soma, tako da to smatram kao neku neku grešku koju su ranije autori u nekoj literaturi koju sam ja čitao pisali. Dakle, nevreme definitivno nije nešto što će odgovarati somu. Obzirom da se emisija bliži kraju, imam još puno toga da pričam o somu, ali to ćemo ostaviti za neke naredne emisije. Ja vam se zahvaljujem i nadam se da ste uživali u ovoj emisiji, a vi me naravno zapratite na Instagramu, YouTubeu i Facebooku. Bistro, pa do sledeće emisije. Se čujemo.